Da bi se ostvarila ta usluga, neophodno je da prvo interresorna komisija proceni razvoj deteta i ukoliko interresorna komisija proceni da je takvom detetu neophodna pomoć i podrška ličnog pratioca, roditelji sa nalazom i mišljenjem interresorne komisije se obraćaju Centru za socijalni rad i mi obezbeđujemo pružanje usluge lični pratilac.